Bem-vindo no episódio do Starship. Está se dessa. Toda se nonam obitsunam. Nesse amigo, dessa missa dessa mulata e eu no zanco e o curso dessa mala vatra o som. Telo e tada sam pugino. Está bilo super. E onda sam mora sve iz početka, ali će ovo biti sezona 2, naravno. I ako sam toliko smotan da sam failo na četvrtoj epizodi, barem bi neko nakon na nekoj duže jebati. Ja sam za 4 epizode failo, znači sve. Tak sam morao i opet da igram na duže. Ali sad to nije važno, sad mu uzima i resursa. Ajde idemo. Idemo to uzmano. Idemo sad tamo. Beži tamo, imam ti vlace pravo. Pa ako dobro mislim... Jel to lano on? Kako se čuje jeboti? Kako da ga neko jebe se čuje ovaj rak jeboti? Mislim da su oni ko oni zečevi, samo ubeš jednog i dovedeš do onog sveta i onog jednog i to. Ja moram prvo da se kupim mnogo resursa. U koliko imam drveća ovde. Samo moram paziti da ne potrošim toliko resursa da nemam. E da, ima da mi se smanjuje otok svaki put u toku noći. Da. Moći mi se smanjivati otok. I zato nešto da budem na ivici, onako... Nesmo, na primjer, da budem tu kod Ivica, onako da tu kampam se ovakvim. Zato što ću ovako poginuti. Inače, mnogo kašljim. Koliko sam ja majke ti pokupio ovde resurs, ovde ima gomilu. Kupio sam 4 kamena. Da budem precizan, 5 kamena. I vidio sam 6. kamen tamo, 10, ehe, evo ga to. I ja moram požurim, ali kad pada noć ja moram, znači da počnem da varim drva da cepam, ali ipak moram odmah da se to radim. Da se cepaju drva nja. Odmi ovo. I sad je ovo sezona 2, što je meni super, sad da vidim mapu, koliko sam otkrizao. Još mapa sam otkrizao otkrizao. E sad ulazim u ovamo gde je opasno, ali mogu da nađem ovo što mi je korisno. Dobro, samo kad bi ga dobio dovoljno zato što mu malo, ovo je malo. I koja je fora s ovime? To da ja moram da putem svude i da nalazim neke otoke. Ako neke otoke ne nađem, kada pane mrak, to je to, ugasio sam njega. Neću preživjeti ni 5,5 sekundi. Ima koji za sad imam? 6! Dobro. Imam ih za 6, ali imam drvote njih 6. A ja treba samo da pratim ova leptira, ovo je uvek za te gluposti njihova koje stavljaju. Aha! Maš bi to njih. Nađite još neki suncokri, neki cvet nađite još jedan. Ovo više rano nađu. Ne mogu više da nađu treće, puh, vi mi niste ni za kurice moj. Ozbilj. Ako možda lepo pogledajte na koji ćošak odrvo stoji. Znači tačno od poren malo fali da takvimo, ne možete da se stavite. Drugog drveća ne možete da stavite. Sanu,
nikad ne dobiješ se savršenstvo, tako da dobiješ svih 12 jebanih cveća, zato što je to toliko teško da se dobije. E da, mnogo je teško da se cepa drveće, zato što je mnogo opasno. Dobro, idemo cepaj, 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 to, to, to. Ja bolje požurim, počeo pada mrak. Aaaa, idemo, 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 brže, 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 brže. Brže, cepaj, ovo je visoki, evo te stava, brzo, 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 cepaj, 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 cepaj. Cepaj, Ja mogu da napravim neku malu torbicu, nešto. Ja se neću približavati tamo zato što izlaze zmije po noći, ja to neću. Pa gledaj, nisam ovaj deo vidio. Da li ima ništa, naravno. U neću imati dovoljno drveta, brzo neka velika, uuu, malo mi ništa neće pomoći. Uuu, se da ću zažaliti zbog, zato što on izleće u toku noć, ove jebane zbije jebos. Požuri, pička ti mati, jebana, požuri jebote. Evo ga. To je to, to je to. Mogu da napravim neki mali. Dobro. Neko mi je došao u kuću, zato ja ću se vratiti. A si izdala? U sada. Nije se mi je voda sa ovim ovom. Dobro, što se dešava ovdje, ja nisam ništa radila. O, evo, jedno drvo, nađem te ga u kurac. A ovo će da mi trebati, to će mi služiti. Ajde. Evo, zalagavam igrica, aaaa. Šta je ovo? Torbica je. Ja, torba, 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 poza, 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 poza. Na jedan, dva, tri. Daj ovo ne za sam. Ne želim toliko da trošim zato što neću imati, zato što trenutno ne mogu da odem s tjebom, nego to kao. Opet sam se kašao. U ovo mi nogo vraća. Kurat mi je ovaj. Imam sad neku malu torbicu. A čak i se pravi rane sve. Ne, ranac, ranac, ranac. Ranac. Ali mi treba silent machine, aaa. Drva mi je sad mašina, bi mogo da to, aja. Ko je džubra od igrice, ne mogo se. Jo, ovo je opasno šta radi, mali čudu radi. Ajaj. Pa cepaj drvo šta radi, bre.
Nema. Nema zmija. Gdje? Aj pozove prije što dođe. Dobio sam neku njihovu stvar, nešto to. Ma ne, mogu samo da je dropam. To je nešto što mogu da pojedem. Vidjet ću za šta ću da iskoristim posljedno. Ako tačno, mislim da mogu da nađem i jaje ovdje, kod ovih pički. Nešto. Evo ga jaje, evo ga jaje. Ne. Ne, baš. Pičko, eto, nema toga. Alo, pičko, evo. Daj X. Ne, ovo se čuje ti ja jedno bati. Šta je bilo, spavati se. Koju? Ja mogu da ga udarim, nije iza. Srkni pička ti materina, šta me vijedno. Zgubio sam dosta i jel ti je. Ja mislim mogu sve da ova cegla. Pogledaj, ovo naše se mene... Ovo je slučajnost, ovo, nisam znao odakle mi to, gdje sam našao. Evo gdje sam uspio da nađem taj jedan sud. Taj jedan cvetić. E, cvet! Lepi. Kada se zakašljam. Inače, ovo zima mnogo je rano. Da, mnogo rano sam uspio. I ljudi, nadam se da ćemo se vidjeti u sljedećoj epizodi, ako vam se sviđa epizoda, ostavite like, u zavodu. Ne. Mogu ovo da pojedam. Evo, imam dve trske. Bambu, eho, vidi. Aha, da ne. I ljudi, vidimo se u sljedećoj. E, čekaj, što? Moje! I vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!